Slušate San Radio. Šta je za vas kabasto? Pa recimo u životinskom carstvu kit je kabast. Slon također. Možda i žirafa. Dobro. Šta je još kabasto? U carstvu otpada ormar je kabast. Tepih. Pa i fotelja. Za preuzimanje i transport životinje, nažalost, nemamo nadležnost. Ali zato za kabasti otpad imamo rešenje, koje ćemo uskoro podeliti sa vama. Samo budimo kabastrpljivi. Ere recikliraju. Ovaj materijal je urađen u sklopu projekta Uspostavljanje sistema za održivo upravljanje kabastim otpadom na teritoriji gradova Užica i Tuzle. Projekat kofinansira Evropska unija kroz program prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina 2014-2020. Sadržaj materijala je isključiva odgovornost partnera na projektu i ni u kom slučaju ne odražava stavove Evropske unije. Tu, da mi na svetu sve da, a ti si tu i svako budiš me snaž.